šta nam sve treba? Pa, treba nam svašta. Uglavnom, pijaca je smederevski džerom, ako se ne varam. Ti spisak imaš, ali tako? Imam. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo u Beogradu i dalje, logično, na pijaci smederevski džeram ili popularnije kao džeram. I imamo specijalnu gošću. Sandru. Odakle si, Sandra? Ja sam iz Jagodine. Drago mi je, Sandra iz Jagodine. Ona mi je prva gošća koja će da učestvuje sa nama u preživljavanju, odnosno prvi gost. Ali igrom slučaja je žensko i doveli smo da se družimo, da kupimo neke namirnice koje će kasnije na nama da sprema za ručak itd. itd. Sve ćete vidjeti u snimku. Prvenstveno, kako si? Odlično. S obzirom da je ovako vreme, ja sam odlično. Super. A vi? Nadam se da smo dobro. Gladno, to je sigurno. Gladno, ne znam da li doručkuješ. Ćemo nešto... Može. Dobro. Ajmo. Izvolite. Hvala. Bibi kamerman. Izvini, sine moj. Pa, ona će inače da kuva za Bibija, ali to ćete vidjeti u drugom delu snimka. Polako bre, pa ne može se odmah da se kaže. Ajmo, mlada damo. Hvala vam puno, zahvalim te se. Hvala i vama što im dozvoljavate. Oni tebe gledaju. Pušteno. Šta nam je prvo na meniju? Pa, bolje uzmemo prvo povrćke. Ajde. Krompir, salata. Snalazi se, ja sam tu da pratim. Dobar dan. Dobar dan. Mladoj dami treba povrće nešto da kuva. Da vidimo kako kuva. Koliko imaš godina, izvini? 20. Da vidimo kako devojke od 20 godina kuvaju. Ona je inače student. Mnogo mladi kuva i to mi se sviđa. Bravo. Jel stvarno mlado kuva, mladi kuvaju? Mnogo. Bez obzira zajedno. Deca kupuju, ja pričam non stop mojima. Super, super. Pa, deca lepo. Pa to mora tako. Kada, ako ne sad. Ajde, dakle, treba nam paradajz i krastavac. Jel ovo stvarno domaći paradajz? Dobro. Znači, pazi, Bibi, znači, budem iskoncentrisan. Ja znam da je mlada dama tu sa nama, ali prosto ti ćeš kasnije isto da budeš... Može to ova, tri. Sa njom da kuvaš, vamo, tamo, nemoj da si nervozan. Da, kupujemo ti spremu ručak, nama. I što se krastavca tiče... Nema, kakav bira krastavac? Pa dva su ova dovoljna. Dobro. Rekla bi. Dvije male. Bibi, budi miran. Što se krompira tiče, par ovih većih. Mislim, realno moramo pustiti mlade naraštaje da preuzmu inicijativu. Mlada dama je tu približno Bibi, malo je starija od njega. Neki 7 godina. Koliko sad se napunio 14, 6 godina. I... Tako da, znam da se nisi snašao sa onom tetom za rođendan, ali ovo je sad normalna priča, beogradska priča, drugarica. I ova dva luka. Tako mlada. Dobro. Koliko smo skrivili, bako? Hvala. 1000 dinđi. Hvala puno, divni ste. E, možete nešto više o cenama da kažete, kakve su cene? Pa, pristupačne. Bravo. Pristupačne, odlično. Hvala vam puno. Krompir smo uzeli, salata i luk. Treba nam sir. Dobro. Sir. Aj, sir ćemo na kraju, sir je vjerojatno tamo. Dobro, začini dobro to ništa. I treba nam meso, šunka, kačkavalj, slaninica. Hoćeš, a to ćemo sve u mesari da uzem. Ajde, to ćemo naći mesaru. Ajde. Sad treba još na pijaci. A što se tiče, mislim da sam sve uzela na pijaci. Hoćeš peršuna, hoćeš paprike ljute? Ne, paršuna. Ćemo še... A može, ljuta papričica. Ajde. Za salaticu. Ajde. Evo nam ljuta papričica. Kako ste vi danas, imate li zimu? Pa... Zime. Vreme. Pa vreme je, vreme bi bilo, ali nešto, ne da se. Ne da se. Jel može se zaradi na pijaci? Ma kad se radi, može. Ima posla ko hoće da radi. Kuka i ono koji neće da radi. Pošteno. Ne, šta da sedim i da kukam i da čekam. Naravno. Od toga nema ništa. Baš tako. Hvala vam puno, veoma ste puno, ljubazni, svako dan. Dobro. Znaš budevaru da praviš? To uzmem u kore i uzmeš narendaš bundevu evo, i uzmeš šećera i ulje. I gotovo i narendano i sve. Oje, hoćeš da napravim bundevar? Ja, što ja volim bundevaru. Ajde. Može. Dajte jednu kesu bundeve. Kilograma, pa kesu jednu. Pa tomu. Kilogram neka bude široko, ma da. Koliko je? 250. Povoljno. Imate neki savjet, pošto će to biti prvi put da pravim bundevaru? Šta, mi pomešaju ovako malo ulje i vode. Ulje, vode, dobro. Znači, staviš koru, malo poprskaj s ovom četvrom, imaš. Da, da, ima, ima svega. Onda staviš kraja kako ti kore, znači poređaš, staviš ovo,
i malo pobacaš po ostatku. Dogovar. Šećera, cimet, šta voliš? Šećer, neću cimet. E, pa ne volim. Ne volim ni ja cimet. Zato. Hvala vam. A koliko vam je na ovaj bundeva, kada je cela, koliko je karendana? 150 i ovako. 100 dinara je razlika. To je skroz pošteno, bundeva se jako teško renda. Znači, ko je rendo bundevu zna. Moja žena meni često pravi bundevaru, sve sam prsten na ono sranje zemlje. Ništa ti nije strašno. Ma da. Znaće se. Biće to. Mora da se uči. Mora da se uči. Pa normalno. Da vidimo je li zaudav ili nije. Prijetan dan. Pozdrav. Nije kuća na prodaju, ni kuća ni okolina. Ta se kuća ne prodaje. To je, znaš pesmu, a? Znam. Stvarno. Na badam. Mislim, znam pesmu, ali tekst ono na badam. Super. Ali u suštini. Veliki izbor i vrhunska obrada najkvalitetnijeg svežeg mesa svih vrsta po pristupačnim cenama. Suhomesnatni proizvodi pravljeni na prirodan način po tradicionalnim receptima. Telefon vidite. Pa da vidimo da li je to tako. Pileće koske za kuce, 50 dinđi. Bro. Poštovanje. Ništa manje. Ste vredni. Evo ovako. Nama trebaju svinjske šnicle i slanimica i šunka. Imate sve to. Kakvu šunku? Šunkarice? Pa neka šunkica. To ima ovde, da. Šunkica, onako. A možda, a šta planeš da praviš? Punjene svinjske šnicle. E, znaš od kog delaš svinje? Se uzimaju šnicle. Daćete nam od Laskarea. Onda jedino da ti odsečem ovako, pa da ti sečem šnicle. Može, može. To bi bilo odlično. A koje dužine ti treba? E, ajde ovako ćemo, da ovako. Pocepate na pola i onda, i onda šnice na širinu. To. Da se razumemo. To mi se sviđa. Dogovore to, može. I slaninica. Ovdje je slanina. Hoćemo masnije ili malo proširanije? Ne vidim da kako masnije, lepšano leva, a? Masnije, da. Ja sam nju umerkala. I što su lepe kobasice, jo. Jesu domaće? Domaće ostaje. Može da sjedu odmah? Može i da se ovako degustira. Au, pošteno. Može i meni malo. Zanimljivo. A nju kako degustira? Dobro je. Da. Ali, pa ocetite nam dva prsta. Naše domaće su bolje. Čemu prozivanje? Mislim, pa dobro, bolje su, ali kažeš zanimljivo. Nisi odbija. Domaće. Diže oca. Može. On se ne sviđa? Sviđa mi se. 1200? Ne, 1200. Ne, dali ste nam malo kobaje da probamo. Ne. Evo ga, 1250 u redu je, hvala vam. Neko. Hvala vam, veoma ste ljubazni. Hvala puno, pozdrav. Prijatno. Izvolite, mlada dama. Hvala puno. Nema na čemu. Dobar dan. Treba nam kačkavalj i treba nam sir. A kako je to snimanje? Snimamo za televiziju Debeli Sremac. Ja pretim da ste im poznati. Debeo sam i Sremac. Teško da me neko maši. Ne, nego gledala sam neke vaše... Hvala vam puno. Pa ja imam najbolju publiku na svetu. Ako ćemo realno. A realno priča. I trudimo se, budemo dobri, a mladu damu pripremamo za udaju, treba skuva nešto. Treba je sir. Kakav ti sir treba? Kačkavalj. Dobro. Prvo kačkavalj, prvo to da prebrinem jer to mi je... Neki najmanji paket. Da. Mogu da isečem na pola? Može, a nešto po vašoj preporuci? Aha, ovo je jastrebački, graničar. Jastrebački može. Može. E, kore ti trebaju za bundevaru, koliko su kore, stani? 150, ovaj je tanju. E, taman da ne vraćate kusur, je li tako? Duvan. Može. Možda niste čuli. A koje su to, tanje ili... Tanje. A koje su bolje? Za bundevaru. Pa možda te tanje. Može. Dobro. Hvala vam puno na svemu. Hvala puno. Dimljeni vrat, 260 grama je 405 dinara, kilogram je 1560, jastrebački kačkavalj 1150 dinara, kilogram 207 dinara smo uzeli, i stari kraljevi sir, kraljevački, 620 dinđije kila, 223 je uzeto. I kore 150 dinđije. I kore 150 dinđije, da.
To je to, mlada dama. Da, sa pijacom smo završili. Sa pijacom? I ostalo je samo u marketu da uzemo ovo baš tamo. Jesi ti zadovoljna s kupovinom? Jes. A šta kažeš na cene vezano za Jagodinu i Beograd? Pa je, isto je. Isto? U suštini. Koliko često ješ na pijacu? Ne toliko često, zato što imamo kući svoju bašticu i sve domaće, ali da. Ovako kad domaće pričamo... nešto na stranu, a? Sve. Možda smo mogli do Jagodine, ja sam da upoznaš tazbinu. Ostani tu uz video, idemo u kuhinju, idemo u stan, nastavak video snimka preuzme moj sin, ja ću da budem kamerman. Stavite like, stavite subscribe, imat ćete ovde od gospođice Instagram, slobodno je zapratite. A nadam se da ćete uživati u ostatku videa. Ja tako. A idemo. Dobar dan i dobrodošli u nastavak videa. Danas pripremamo neko jelo, ne znam ko je, tako da tu je specijalna gošća, gošća. Izađi mi. Izađi, predstavi se gošću. Da se predstavim ponovo, ja sam Sandra, dolazim iz Jagodine, imam 20 godina i danas zajedno pravimo neke. I šta ćemo mi to danas lepo spremati? Danas ćemo praviti rolovane šnicle, punjene, kačkavaljem, šunkom, suvim vratom i pravit ćemo ovu bundevaru. I salaticu. I, ti to voliš da jedeš? Da. I ove, ja isto. Jedva čekam krumpire. Da krenemo na pripremu i krompire. I krompire. Eto, čuli ste ljudi. Lupite like, lupite subscribe, zapravite tamo sve šta ima, a mi možemo odmah da krenemo na pripremanju jela. Ja ću biti njen pomoćnik za danas. Otac moj će biti isprobavač i degustator hrane, tako da i mi ćemo naravno, tako da šta ja zaposli mene, idemo redu od cela priprema. Pa ti bi mogao za početak da juštiš krompir i da sečeš na kriške, da stavimo da se kuva, a ja ću za to vreme da lupam meso. Može. Šta meni ovo trebalo u životu? Mogao sam tamo s manekinkama nekim sad. Pošto nemamo ovaj čekić za meso, morat ćemo malo da improvizujemo. Kad završiš sa krompirom, upali rernu, oba grejača ni na 250, na 200 stavi. A ja to znam. Dobro, dobro, stavit ćemo sve. Krompir je baš prljav. Koliko je bio krompir ovaj? Ne znam ni koja je cena sad krompira, iskreno da budem. Kako, kuvarica, lupa, meso. Ma malo, ne ide. Ajde, sine, pomozi joj, pička mu materina. Ček, samo da završim krompir, jebi ga. Mislim, bez psovki. Ne možete da ostavljate. Ima rakija neka za mene, nema rakija. Ti je rakija. Pa ja rakiju volim više nego hleba. Snajka, stavi kesu na meso da ti bude lakše da udaraš. Da se ne raspada meso prilikom udaranja, verujem. Nisam ne nadao snajka. Mislim, snajka, snajka, to ja tako zovem svaku devojku, snajka. Kontaš. Ovako se raspada meso, ovako ne. Bravo. Ukoliko nećeš da lupaš meso... Važi, važi, onda ću samo ringlu dupaviti. Znači, nećeš da lupaš meso. Ovo ću ako treba. Brate, ne znam. Na koliko da stavim? Stavi na 220. Brate, ja ne znam, brate, šta, ne, kako se opali, ne znam, aj pokaži mi, brate. Brate, ne znam šta treba stisnu. Čekaj, plehi se. Si stavio na... Stavio sam 200, stavio dve ringle, ali ne znam ovde šta... Beži. Možda treba da držim ključ ovaj. Jo, brate, ja sam ljudi navikao na roštilj, ja ne koristim ringle. Kreni. Aj, pusti mene. Drž kameru. Ja. Jebem u mati. Neće krene. Šta neće? Pa neće krene. A, sad ću ti ključ, ovo ti je start i stop. Ajde, sine, nastavi. Hvala na pomoći. Nema. Ta-da-da. Evo, upaljena rjena, mislim, baš mi je malo trebalo. Sad lupaj ovo. Ja da lupam? Da. Muška ruka, nema šta. Idemo ovako, vegetica preko. Svuda. Hoćemo malo belog luka u granulama, preko mesa, tako, malo bibera, e sad valjda neću da preteram, jer omakne se, ali dobro, ovo je okej. I stavit ćemo papriku, što smo kupili na pijaci jutros, onako, da ima. Ti mi ovako sve... ti se slažnaziš u kuhinji generalno, onako ja. Spremaš kući da, i to. Da, da. Redobno ili? Pa kako kad mi dođe.
Iskreno, šta najviše voliš da spremaš? Pa najviše volim testenine i soseve i tako to. To ja. Mi je onako ja najbolji jer to najviše volim da jedem. Možda trenutno izgleda debelo, ali kad se to sve ispeče, dopeče, slanina pusti sokove i u stvari nama nije nasmeta debela slanina jer je samo ukusnija. Šta dalje? Mogli bi da sečemo krompir. Pa kad sečemo krompir, kad stavimo da se kuva, mogli bi da rolamo meso. Kako da sečem krompir? Pa na kriškice, mislim da najbolje. Ko pomfrit? Pa možeš i ko pomfrit. Ili veće malo? Malo veće. Malo veće, okej, okej. Stavit ćemo. Jasno, šefice, sve jasno. Ja sam bre spremao za Đokovića, bre, dok vi niste... Što se ja svađam sa samim sobom, to je... To je najjače... Gotov krompir. Ovde će biti puno krompira. Pa dobro. Ja me zaposliti. Trudimo se da sečemo tanko, jer stavljamo u šnicle. I onda ako je previše debelo, onda ne možemo da... Kakvi su nam noževi i ovo je odlično. Nešto. Nisam te čula. Nešto ja sa sobom se dogovaram. Pa dobro, podeli to sa mnom. Pa rekao sam. Kad već radimo zajedno, možemo i... Pa ne, teo sam da priznam iskreno da nikad nisam radio sa nekim ovako zgodnim pomoćnikom, tako da ljudi, lupite like za zgodnog pomoćnika, a ja se ovde umazao u krompiru. Baš ti hvala na komplimentu. Ali jedva čekam da imam oca kako meni sprema. Mislim da bi bio red, ne, to ne, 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 ja, to ja sam huge staff, ja ne spremam, ja sam... Prva godina prakse, dobili 30 dana, posljednjih 30 dana škole da radimo praksu. Ja dobijem dnevno džak luka, džak krompira, džak šargarepe i to džakovi, oni veliki. Brate, ja nisam znao piler da koristim ništa. Ovako sve crvene ruke. Krvavo, sve krvavo. Nisam imao topli obrok, nisam imao ništa, samo sam ljuštio krompir, brate. A dobro, zbog toga sad imaš skill. A daj, zbog toga imam reumu. Šalim se, nemam. Nećeš još reumu dobiti, trebamo da uzmemo šerpu. Jel treba još krompira? Ajde, dohvati šerpu. Koju šerpu, ovu? Da. Pa ovo, čak i ja mogu da dohvatim. Pa meni malo teže. Izvolite. Hvala. Šerpa za gospođicu. Znaš ti koje je otrovne povrće da se podgrijeva? Mm-mm. Pa je razmisli malo. Otrovno povrće da se... Da. Pa, krompir. Ne, krompir. Pa ne, kapiram. Ljudi, napišite u komentarima ako znate koje, je otrovno koje povrće postane otrovno kad se zagreje opet. Ja, najgore su zagreva. Babe u kuhinji. Baba kad krene da mi kaže, ja dete, imam reumu, ne mogu da radim trenutno, molim te, možeš li ti, mlađi si? Je. I šta ti kažeš na to? Ja dam otkaz odmah. Naučno dokazano da su činjenica. Muškarci bolji kuvari. Dobro, ja delim to mišljenje. Žene su bolje, tipa ono staviš mi kod sudopere i ona obavi sve poslove i to je to, mislim. Ajde, ovo je bitnije. Fokusiraj se da meso ispadne dobro. Pek, papir, okej. Okay. Ali meso, ako ti ispadne loše, znači, neš se udavati. Da zamenim uloge. Posle ovog klipa se neš udati. Ako, udaćeš se ako bude dobro meso. Dobro. Vidi? Dobro, fokusiraj ajde. Se maksimalno. Ljudi, samo da kažem, da smo mi dobili iste namirnice da svaku priprema, ja bih završio ovo već. Tako da, molim vas, razumite, nju ne zna. Da, i ovako. Ne, ne, ovo je ko onaj sandwich pijace, samo u mesu. I to ovako bi trebali da urolamo. Ovo mi ispada. E, ovo neću da stavim. Nego ću ovako i stavit ću još jedno ovo. Ja. Ovako. Bravo, kamerman. Ovako. Ovde ovako. Čekaj. A nek pusti sokove malo. Ovako. To je to, bravo. E? E, ovo je već leba. E, ovako mi se više sviđa bravo. Nego s ovim. Salamu možeš izbaciti slobodno. Bravo. Kakvu zamisao imaš? Pa imam zamisao da ne znam još uvek šta ću. Ali mora biti malo šunkice. Gledajte sad ljudi. Morate da, znači, ko sarmu. Ovako. Nemoj ovo da snimaš, možda pogrešim. Znači ovako, ček samo, veliko parče, joj, Sandra, Sandra. Ti si preseko to. Sandra, Sandra. To? E, ne može, ne može, ne može. Ovo, i seci ovo se ne računa. Ja ću po principu klasičnog rolanja da izvedem rolnicu, samo što ova slanina nam ovde ne treba. E, ovo je dovoljna slanina, ne treba preterivati sa slaninom. Da. Gle sad. Slažem se s tobom. Gle sad. Malo ovde sira da možda ga dobiješ. Sad iskreno, polač, svaka polač, češta, još polač, imam čačkalicu sad. Polačiš. Čačkalice.
A? Da vidim. Iskreno. Iskreno. Drago mi je što smo radili ja ovo do sad. E, gledajte sad ljudi. Ništa bitno trenutno. E, znači, kad hoćete da se deca igraju, date im ovako da se igraju i oni se igraju. Dobro, sad ćemo da polijemo malo šnicle uljem, da ne bi bile full suve, ali ne puno, znači samo onako malo, da zasija. Uf, sad sam preterala, ali dobro. Mažemo svuda, svuda šniclice. A da stavim još malo, šta misliš? Ne, ne, dosta to. Dobro. No, mlada, kontra ide, ide se paralelno. Omaklo mi se, dobro, izvinjavam se. I sad ubacujemo meso. O. Revno. Uključili smo sad na 200 stepeni, smo smanjili. Na 200 stepeni jedno 30 minuta. Umeđu vremenu ćemo da gledamo kako je porumenalo i kako je stanje mesa, kako se ispeklo, tako da nekih pola sata bi trebalo otprilike, ali vidjet ćemo. Sada ćemo polako preći na pravljanje salate i bundevare. On će praviti salatu. Koju salatu pravim? Šopsku salatu. A, to znamo. Imamo i... Šta ide u šopsku salatu? I, luk, paradajz, krastavac, sir, paprika. Ne, paprika. Ne ide paprika u šopsku. Ne ide paprika u šopsku. Ni u jednu... S paprika ide u srpsku salatu, a ne u šopsku. Nemoj stavljati, ne. Dobro, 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 ja ću to da prepustim tebi, dobro. Ali ja samo kažem molim onako te. Kako bih, ja, ali slobodno, malo, da, dobro. Ja prepuštam to tebi da hvala. Imaš slobodu. Hvala, hvala, hvala. A onda ćemo mi krenuti odmah. A ja ću praviti bundevaru. Ovako je meso trenutno. Posle nekih desetak minuta u rerni i sad ćemo da stavimo krompirića preko, to je stokolo. E, to je bilo to. Ide. Tako. E sad sve ovo ovako zajedno stavljamo u rernu da se zajedno peče. Sigurno još nekih 15 minuta, 20. Ide jedna kora ovako, pa na pola druge druga i onda treća. Jasno, sve jasno. Ajde. E si ovo da, radio? Da, da, da. Ja, ozbiljno ti pitam. Da. Ozbiljno, ajde. Dobro, dobro, dobro. Za bundevaru imamo sve što nam je potrebno. Ulje, rendana bundeva, rendane jabuke i šećer. I fali cimet, ali oni nisu hteli da stave cimet. Pa to je stvar ukusa. Stavlja se cimet uvek. Šta ti je smiješno? Ako znaš ništa, bolje radi. Ne, ne, ovo je idealno, bravo, bravo. Ovo je najlakša metoda za sipanje ulja. Pa, dobro. Samo se nešto žališ. Neozbiljna si. Nemaš ovako da sudeš. Ako ali vidjet ćemo kako će ispasti, ali ajde, dobro. Ako polomiš kore, još ovo one skuplje onda, kore. Onda nema šanse. Ovo su onda skuplje, one 50 dinara. Ovako. A šta ja da radim? Evo ti stavljaj jabuke, ja ću da stavljam bunde. Ajde, ti mi objasni kako treba to. Pa uzmi i stavi. Dođi na morsku zvizdu. Da ima svuda. Da ti pocepam pi. Gde da stavim? Svuda, ovako. Svuda, tako. Svuda. Ja, mislim da će biti malo kiselo, će biti mnogo. Zato što mora se dodati cimeta i šećera, ali nema veze, ajde. Mislim da je ovo okej. Okay. Ovo probamo, da, dosta je toga i sad ćemo vidi, staviti. Znaš kako ja to volim da kažem, od koga je dobro je, za da. Koga je još bolje. I, to, i ti više ne moraš da spremaš posle toga. Dobro, držat ću te za reč. Dobro, šta sad? Sad? Šećera, dobro. Češ ti šećer, ja ajde, stavim ovo. Pa znam ja da sam šećer, nego ću, ja, ajde, hoćeš ja da otvorim? Ne možeš stvarno? Neće nešto, je Boga. Zato što se to ne otvara, nego se digne. Oko. Pa odokativno, onako, da ima. Ja ću spremiti drugu koru. Koricu stavljamo ovako, otprilike. Tako. I onda ponovo sve isto.
Devojko, pun gas, snajka. Snajka! Snajka! Kako sam snajka? Pa snajka od mog tate. Ajde, slaži to. Boga mi, ljudi. Krompir nije krenuo još, ali meso se peče. Znači, još nekih... Kako je ovo stavila jedno na drugo, joj. Još nekih 20 minuta sigurno. Tu i tu da ne bi ispadalo sa strane. Ne, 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 ovo je stvarno potez. Da, okej, okej, ne, ne. Bravo. A umeš ti... Ima malo nešto ti u glavi. Može, ajde. Kad hoću. Ajde, to je to. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, znači sad je ja to to. Vidi, još jednom sam ti rekao, od koga je dobro je, za koga je još bolje. To si ti rekao. Svaka čast. Ne, ne, sigurno ovako treba. Ali smo ga napravili. Sigurno, ovako će se ispeći, sigurno. Slušaj, ovo je dovoljno pite. I sad to iseci i još ćemo ovo zarolati. Znači napravit ćemo dvije od ovoga. To je to. Ne, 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 to je to. Ovo će, ne, ovo se peče brzo, lako, sve verujem. To je to. Jako, jako oštrino živi. Dobro, dobro, seče, seče. To je to, bravo, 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 lutkice, bravo, lutkice, mislim, pomoćniku. To se rukama radi. Rukama. Namažeš na ruke i mažeš ga onda. To. E, hajde sad. Ja sam preterala. Ne, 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 uzmeš i le... Bravo, e. To. Ali trebaš malo... To je to. Bravo. Iskidala si sa ovim. Hvala. To je to. Samo što je bez cimeta, ali nema veze. Stevi Tas, ljudi, lupite like ako smo vam iole simpatični i zanimljivi. Ja znam da ja jesam, ona malo se trudi, ali... Meso je uskoro gotovo, pa ćemo staviti malo kačkavalja preko da se to rastopi i da mu da šmek. I to ide ponovo u rernu. Glavno jelo je gotovo. Mogu reći da je ovo pečeno perfektno što se tiče spolja, ali unutra ćemo vidjeti. I gledaj sad. Dobro, ide sljedeće. Ne, ne, ovo je najbrže vađenje koje sam vidio ikad. Bravo, ovo je moja da znate, pogledajte. Da. Pogledajte. Znači kao tunel, brate, na autoputu izgleda. I ovo. Ovo je ljubi ona, vajda devojčica. Bravo, bravo. Hvala. E, sad to sve moraš da staviš kao prilog, da iznesemo i to je to. Moramo pitu da stavljamo. Au. Kako se je zvuk ovo ruke na mi? Ajde stavi prilog. Evo, postoji viljuška. A kako ćeš viljuškom ovo, valjda, kašiku? Mislim za... čačkalicu. Pa dobro, nisam o tome razmišljala. Obavno taj sir da pokupiš. Mhm. Lepo kupi mi papir. Ali ne bi trebalo. Ispade. Gledaj sad. Uzmeš to i... Prepusti to profesionalno. Cepaš, malo uzmeš sirčuge ove. Pokupiš lepo. Dosta je ovo, dosta. Dosta je ovo za jedan prilog. Znači ovo nosi... Ocu tamo. Nosim. E, znači ovo jelo, fali mu tu neka salatica koju smo naravno napravili, tako da nemojte da brinete. Izvanredno, izvanredno. Inače ovako se nosi tanjir da znate. Ako ste konobar, ovako jedan, to sam isto učio u školi, ovako drugi. E sad će konobar i brate bivi nanosi, tako, e ovako. Izvolite šta ćete pojesti, gospodo, i onda stavljate, znači idete francuski način sriranja s desne strane, bam. Idemo da se serviramo i ovo, pa prelazimo na degustaciju. To je to. Pa uhvati ga malo, e, to, to, bravo. Svuda pomalo. Bravo. U, malo mi pukla koža. Neka, neka, bravo. Stavljaj, koliko ti stepeni? Smanjit ćemo sad na 180 stepeni. 180, koliko? 15 minuta? Pa tako nešto, kad uhvati koricu. Ajde. Ta-ta-ra-da-ta-da! Ba-ba-ba-ba-ba-ba! Ta-ra-ra-ra-ta-ra! Ljudi!
svečano serviranje. Čekaj, mom ocu moram da dam najbolje parče, a to je moje parče. To. To. Izvoli sedi. Samo da stavim. Evo, salatu nismo doneli. Ajde, ajde sedi. Evo ljudi, znači salata stiže i to je gotovo. Gde je sir bre? Nosi ovo. Sam dok ti ovo ili ćemo isto vreme sečamo i zajedno probamo. Pa što misliš da nije dobro pa da za svaki slučaj ja probam? Ne. Ti si domaćica, ti si pravila. Salata je stigla, šopska, znači krastavac, paradajz, luk i sir. Tako je. Reci mi kako si zadovoljna sa jelom ovim koji si pravila? Iskreno zadovoljna sam. Ono što sam ja mislila da će biti, ispalo je mnogo bolje. Dobro, da, bravo, da, odlično. Da. U svakom slučaju zadovoljna sam. Super, kako ćemo nazvati ovo jelo? Bibi je pojelo. Ne, Bibi. Pa nije ga Bibi pravio. Zajedno smo pravili. Sandrina šnicla. Šnicla a la Sandra i Bibi. Ajde, tako se kaže. Može. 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 Znači, šnicla a la Sandra i Bibi treba da se pocepa. Ja bih prvo probao krompiriće. Ajde. I same pečurke. Ta kombinacija, krompirići nisu zapečeni skroz, ali su raskuvani i ukusni. Pečurke su super. Odlično su pečurke ide. Mene zanima meso. Pa ti si papučela. Da, žena je rekla da nije ljuta papuča. Ja, dobro. Dakle. Što se tiče same šnicle, izgleda kao sarma. Prepolovit ćemo je na pola. Vidjeli ste samu pripremu. Ovo je punjenje. Miris obećava. Iskreno. Da li curi nešto iz? Ne. Sve je iscurilo napolje, nema veze. Izgleda da je lepo pečeno. Da. Lepo smotano. Ajde da vidimo kako je ukus. Hoćeš ti prvo da kažeš? Ne, uvisat ćemo vreme. Misliš? Da. Miris mi se jako sviđa. Iskreno. Iskreno. Nije što smo mi pravili, da. Ali dobro je. Samo parče mesa daje onako do znanja. Da je lepo punjeno, kvalitetno, slanina daje šmek i miris. Ima. Ok, trebalo više se tuca. Da. To je sigurno. kao prilog, krompir i pečurke, treba mi neki sos da, preko. Da, upravo sam to trebala da kažem. To je sigurno. Fali sosa. Unutra punjenje super. Ima. Stavili smo slanine. Suvog vrata. I to je to. Lepo je začinjeno. Ovo je moje. Simpatično. Mislim da jelo može se doradi na da. Više načina. Kako je iseklo? Može malo, malo. To, dosta. Evo zvoli. Hvala. Nema na čemu. Salata bi trebalo to sve popravi. Krompir može mnogo bolje se spremi. Sama šnicla je dosta suva, zato što je nistucana. A rolovano je sve. Začini su odlični. Sir je izašao napolje. Nismo ga zatvorili. Nije ostao unutra. I samo jelo je ukusno i dobio od mene 7,5. To ti malo na lepotu ovo pola. Naravno. I za trud. A ništa, Bibi bio statista tu, pomagao ti malo, šta? Tako da, eto, što se tiče ovog jela, mogu ti reći da si prošla. I da možeš sudaš. Bibi, imaš zeleno svetlo. Ajmo samo ovo dete napraviš moment. Ostaje još bundevara, koja je napravljena sa jabukama. I bundeva. Pa dobro, da. Ali u bundevaru ne zove se bundekova jaba bača. Nego se zove bundevara. Dobro, to je isto bundevara, ali Sandra i Bibi. Da, Sandra i Bibi, da, posebno. Da, to je novi recept. Dosta mladi ljudi, dolazi u grad da se oproba, u životu, u kiriji, pokušavaju da spreme sami svoju hranu. Da. Nemaju da kaže za restoran, se mora se počne. Ovo je jedan veliki palac gore, od početka pa do kraja. Je tu bila priprema i sama priča i nabavka i ovo i ono. I s obzirom da devojka se ne snima toliko često ili se i ne snima uopšte što se tiče YouTube-a. Kakva je situacija? Pa na YouTube-u ništa ne snimam. Samo TikTok? Samo da. Da, ostavit ćemo svakako društvene mreže. Ostavit ćemo da probavam bundevaru sa jabukama. I da se lagano rastajemo.
Vi nam recite kako vam se sviđa ovakav koncept emisije i da li želite da nastavimo sa gostovanjima. Imamo u planu razne ljude da dolaze da nas spremaju, da nam ulepšaju, da kažeš ovaj naš život u Beogradu. Vi ako ovo podržite, to ćemo nastaviti. Ako ne, nastavljamo po starom. Svakako, ovaj ručak za tri osobe izašao negdje oko 3.500 dinara otprilike. Pa tako nešto. Meso, nabavka vam tamo. Ono. Ništa pretjerano, ništa skupo, jeftinije. Sigurno do restorana. Ništa nije oskudno, što bi rekli, namirnicama i vama. Da, ima baš svega. Ima baš svega. I klasičan jedan ručak, eto, za tri osobe. Ako ćemo realno. Čekamo bundevaru. Da pocepamo ovo. Ne si ti zadovoljna? Da, da. Kad vidim da tako jedeš s apetitom, puno mi je srce. Znači, valja. Boga mi, sine, dobro si izabrao. Imaš neki komentar na mog sina? Odličan asistent. Samo nek tako nastavi. A ovako? To ću zadržati za sebe. Pa, politički, a? Pa. Mm-hmm. Mudro. Izvolite, madame. Hvala, hvala. Mogu vam reći da ovo jako lepo izgleda. Lepo izgleda, ali da. Vidjet ćemo da li ajde, može da vara. Nećemo seći, nego narodski ćemo da se ajde. Cepamo. Ja. Ti si domaćica. Ovo je malo vrelo, ali je pustilo soka. Ajde da vidimo, puši se. Da sačekamo malo solade, a? Ili ćemo da duvamo? Voila! Možda jeste vrelo, ali ja sam profesionalac. Kako ćeš jedeš tako full vrelo? Malo i... Zakasnila reakcija. Šalim se, nije mi ništa opeklo, nego zbog nje. Pa baš je vrelo, ne možemo osjetiti ukus ni ništa. Ali kombinacija sa jabukom je odlična. Kažem ja. Jabuka i bundeva, to do sad nisam probao. To baba rekla tako praviš? Ne. Nego? Imali smo jabuka viška. Mama. Mama? Da. Veliki pozdrav za mamu. Mm. Super je. A ću ja da probam sam. Bundeva se rastopila. Tu je jabuka, dajemo onako dosta svežine i sočnost. Sad, ja ne mogu da uzem zbog vrućine. Vrućine. Pazi, vruće je jako. Dobro je. Vrelo, ali dobro. Au. Reakcija za vrelo i za dobro je top. Svakako jedna divna mi... Svakako jedna divna emisija. Koja je i iza kamere prošla s osmijehom, i na kamere prošla s osmijehom. Nutalna je pita. Da, odlično je, stvarno, ne zajebamo se. Pogledajte. Mislim, ja sam to malo gričnula, ali... Neka se. Ovaj, prelepo druženje. Tebi, Sandra, hvala. Ne, hvala vama. Nema na čemu. Nadam se da ćete biti fini, kulturni, pred namom Bibi Duvaj. Htjela sam da kažem da je pita ispala daleko iznad mojih očekivanja. Ti izgledaš imaš malo očekivanje. Očigledno. Pa se onda iznenadiš. Očigledno se podcenjujem. To je, u jednu ruku je dobro, u drugu je loše. Pa da, ali u svakom slučaju, ako uzmemo obzir uslove i sve... Čemu sad osuđivanje? Ne, ništa. Šta fali uslovima? Šta fali meni? Šta fali mom sinu? Pa samo da je malo... Babete, ja? Malo žurnije bio. Babete. Da se nije toliko bunio. Da. Da. Ali super je. Super. Jedno srce za publiku, može? To sa noktima. Svako dobro vam želimo, budite mi dobri, budite mi pozdravljeni, uživajte u životu, dajte mladima priliku. Puno pozdrav i pozdravite kod kuće. Da. Tako je. Ćao. Babete, a? Pita je vrhunsko, samo jako vruće. Jeste, da. Majke mi. To najgore od svega, da. O, Bože. Vru...